Hajde da se vratimo na to vreme srpske dobrovoljačke Hajde garde. Hajde se vratimo. Ne vratila se da Bog da. Zašto to kažete? Pa vidi, sine, nije to neko baš vreme našeg nekog uspeha. Jer mi smo... Šta misliš kad bi sad zaratili? Koliko bi postojali? 5 minuta. Pa mnogo je. Ali hajde... Mi smo bili, kaže, četvrta sila u svetu, jel? Mm-hmm. Ili u Evropi. Pa šta nam se desilo? Lovačko društvo nas istrali iz Slovenije za 24 sata sa lovačkim puškama, jel da? Hrvati nam jebali majku. Muslimani nam jebali majku. Šiptari nam jebali majku. Gde smo mi to pobedili? Mm-hmm. Mi rat prvo, mi rat nismo izazvali nigde. Ali ga nigde nismo ni dobili, mi smo najveći gubitnici. Nisu ni oni neki dobitnici, ali mi smo najveći gubitnici. Mi smo najveći gubitnici. Sada kad bi zaratilo, ne bi da ošli bi u tri pičke materi. Tako da bolje da ćutimo i ne povratilo se. A kada pričamo o zločinima, mnogo se priča o tome poslednjih nekoliko godina. I ko je krivi, gde je bilo više i šta vi mislite o tome, obzirom na to da se negde ipak i provlači srpska dobrovoljačka garda, a opet s druge strane to i dalje negde, kako bih rekla, negde je zavijena velom tajni. Da li su pripadnici srpske dobrovoljačke garde ili bilo koje druge paravojne formacije vršile odnosno zločine i na kraju krajeva mnogih optužuju za etničko čišćenje. Šta vi kažete? Nas niko ne optužuje. Nas niko ne optužuje. 1991. je počeo rat. Od 1991. Srpska dobrovoljačka garda postoji bez malo 30 godina. Znači, iduće godine 30 godina. Niko od pripadnika Srpske dobrovoljačke garde nije pozvan na odgovornost. Mene je isleđivo, to jest nije o mene isleđivo, nego je prikupljao dokaze za mene, lično za mene, neki Čeh. Ja sam čak imao časti da ga vidim, jer jednog momenta Lopužina novinar, koji je napravio neki veliki intervju sa mnom na 6-7 strana, je bilo, i on je tamo pisao svašta, sve što sam ja pričao, on to sve zabeležio, šta ja znam, ja sam pričao i ovo i ono, po običaju sve i svašta, jel? Kaže on meni, Mihajlo, imao sam danas jednog gosta, koji govori srpski bolje od mene i od tebe, inače je Čeh, radi za Haški tribunal. Šta radi? Kaže, prikuplja dokaze. I on je došao kod mene, najavio s telefonom, odakle moj telefon, došao je kod mene, ispitivo me. Šta, kako, gde, kako si ti pisao Mihajlu? On kaže, ja sam pisao ono što Mihajlo priča. Što ti to nisi proverio, što bi ja provjerao? Što bi ja provjerao? I... Verovatno će doći i kod tebe, da bi posle par dana zvao me jedan prijatelj iz Pazove, koji je bio s one strane rukovodioc, ostalo što mogu da kažem, Steva Bogić, bio potpredsjednik vlade. Kaže, Mihajlo, najavio mi se taj i taj, neki Čeh. Ja sam mu zakazao sastanak u kafani Royal. Ne bi bilo loše da ti dođeš, ali da nekako da te ne vidi jo. Nabio neku šeširinu, seo sa gazdom. Ja sam njega video, visok čovjek, obrija glavu, ima malo onako jajastu glavu. Oni su jedno 2 sata pričali da bi on posle mene pitao šta, kako, gde. I da ne dužim priču, taj isti čovjek je jednu godinu dana tražio neke dokaze o meni. Na kraju njegov izveštaj je bio protiv Mihajla Ulemeka se ne može dižati optužnica, jer ne postoje dokazi da je on činio zločine. Jasno, i znam što hoćete da kažete. Da bi, sačekaj malo, da bi posle par godina, u stvari pre 2-3 godine, se javili iz Haškog tribunala, u stvari pre 7-8 godina, iz Haškog tribunala iz Beograda. Njih trojica.
Oni bi došli u sup da ja dođem tamo na razgovor, ja sam došao. Advokat me savjetovao da odem, da pričam sve što me pitaju, ono što mi smeta da ne kažem, da ne odgovaram. Oni su za mene imali dva pitanja. Prvo pitanje je bilo zatvor u Erdutu. Ja sam se samo nasmejao, kao što smete, osnivač Garde i Željko. Gazda u tom Erdutu, u toj gdje je Garda bila, i Željko. I sad zamislite čovjeka koji je u svakoj državi u Europi proveo po par dana u zatvor, sad će on praviti zatvor. Mi zatvor stvarno nismo imali. Šta će nam zatvor? Zarobljenike nismo imali, sve smo predavali vojski. Ove naše, kad pogreše nešto, dobiju batine na licu mjesta, šta će nam zatvor? E onda smo pitali za Slovake iz dalj planine, ali stvarno ja nisam znao, ja sam znao da postoje Mađari tamo. Za Slovake nisam ni znao. Ja nisam ni znao da ima, ja nisam bio u dalj planini, nisam ja išao da berem grožđe. Kažem, neko jede mi se grožđe, vojnik ode, tamo nabere kilu, dve, donese pukovnik, ajde u pičku matra, sad ću ja ići u dalj planinu. Ja nisam ni znao, upoznao nekog Janoša Mađara, tamo iz dalj planine, i sve je, ne pojma da ima Slovaka tamo. Ja sam odgovorio ljudima, pustili nikad više niko, ni taj Pelević, ni taj Željko, ni taj bilo koji pokojni Peja ili ovaj živi Peja, bilo koji cope, niko nikad nikoga nije prozvao, niti je ko, jer mi smo sa vojskom, brate, svuda išli. Sa policijom i sa vojskom nismo mi sami išli.